Ćao, Simi. Kaj si, imaju priču. Svi kad me vidi kažu imaju priču. Gde si, Ratkoslava, jel ti rođen dan danas? Da. Sigurno. Ha, kako ti znao? Sve. Žena se hvala na Petra, šest dana, hvala na šest dana, David Bajčević na spanje. Čekaj, ti sam danas rođena? Da, ima punim 23. Pa što jem, kako ja to nisam znao ranije? Da to. Srećan, srećan rođendan, još dugo da slaviš rođendan. Želi ti Serbija. Srećan rođendan, Ratkoslava, evo, evo, poklon od mene, drži, drži! Da, sad, kada je završiš, odmah da se javiš kada je završiš! Šta? Kupio sam ti ružu! O, da, mogu da mirišem. Malo su bađavila, ali miriši, ajde. Dobra je za sinus. Onako, nije ništa... Kupio sam ti barni! Hvala! Šta je? Kupio sam ti kinder jaje, nego tu je negdje, izgubilo se. Čekaj, nije ti rođen jedin ili jasno? Moj rođendan, i nisi me kupila kinder jaje. Pa zato što nisam ni znao da ti je rođen, jebote, nisam nigde ni video. Fake. To je fake. Daj da vidim što sam uzela onaj stuffed animal. Jesam uzela balun. Kupio sam ti balon, da! Kaj ti bar, da! Evo, kupio sam ti balon! Gledaj kako imam cherry. O, vau, vau. Srećan rođendan, da se kojem, pazi klizove put! Pasću. Nije. Hvala. Nije ti rođendan, nije ti rođendan, vidiš što ima siše dobre. A tu su kolena. Onaj... O, čekaj, nema me zabavati, Ratkoslava, reci mi, je li rođendan ili nije? Da, si mi jest. Daj mi PayPal! Šta? Daj mi PayPal! Neću te dam PayPal. Da mi kradiš para. Ne, da ti časim da kupiš kinder jaja. Nemoj. Konfeti, srećan rođendan! Hvala, ruže i to šokoladu i igračku. Čekaj, kupio sam ti još nešto, stani, kupio sam ti još nešto. To je meni dosta, to je meni bilo dosta. Ne, to, izvini. Ratka! Kupio sam ti parfem. Real Madrid. Kupio parfem nov, jučer kupio. Ha? A što je već otvoreno? Pa da vidim kakav je, da vidim kakav je ženski parfem. Kupio sve Simi, jebate, mislio sam na tebe. Nisam znao! Kupio sam ti telefon! Izvini, poziraj. E, ne, sad ćemo poz. Sad ćemo paz. Izvini. Nisi znao da je moj rođendan. A imaš žensku perfum u tvoj kući. Sad. Ko vara ko? Ja ili ti meni? Nije, ovo je unisex. Ovo je unisex. Nego sam ne razmišljao da te i pokazam. No, sad je unisex. Unisex, da. Sad je unisex. Mbappé. Ovo, sad je unisex. Mbappé. Oh my soul. To expose. Fake. Hvatio sam te, znala sam. Čekaj bre, nemoj ti meni zebati, ovo je Real Madrid i unisex! Imam tri jaja! Ima priču! Evo, ovo za tebe, nije ti rođena, kako ti rođena da radiš? Ne znam, šta ima bolje da radim? Lutko, čekaj, sad stvarno, još jedan te pitam, 100% ti je danas rođena? Ma da! Pa srećan rođendan, čovječe, Ratkoslava. Što si tužna? Moj cijeli dan je bilo... nije dobro. A što nije dobar dan? Što je bilo? Rođendan, kako možeš tužan rođendan? Puno se odesilo se. A lot of things happened. I ja sam kao na brink ovde. Treba mi još jedan. Sektor! Sveo sam! Sektor! Radi, i ja ću početi da plakat,
i da krišnjem i uff. Kako to e, da sad pa imam gosti. Okreni kameru malo da ih vidim samo, ne, danas nisam pijan, daj da ih vidim, ajde. Nemo. Piću dobro. Ne mogu, ne znam gdje. Sad mi tu nekako, ali na marihuanu. Teo vreteno! Ljudi, je li moguće da je tužno za Rodjendan? Ne, bit ću dobro. Danas moram jako da budem dobar, brate. Korona rimski. Vidio ova debela da puši travu. Vidi ga ovaj narkoman, majke ga nabijem. Pokazali srednji prst kad? Ljudi, kliknite se prema još 20 subscribera do 390.000. Da li da im se izderem, a? Neću. Kako bi se izderao sada im kažem da jebem mater. Nemoguće danas, ljudi, ali vidite na Facebooku, na njenom Facebooku neko napisao da je Rodjendan, kad ste rekli da je Rodjendan? U septembru, gled donacije Simi. Šta gled donacije? Utka donira 2 evra, hej, hello Simi, my